Pesma Eurovizije je zasigurno jedna od omiljenih muzičkih takmičenja za koje se pripremamo tokom cele godine i nekako se svaki put nadamo da ćemo baš mi doneti pobedu ponovo u Srbiju. Ove godine će se održati u Rotterdamu, u Holandiji i to će biti 65. po redu. 65. po redu takmičenje. Podsjetimo se da je pobedu prošle godine u 2019. godini bilo održano u Tel Avivu, a ove godine od 18. do 22. maja imaćemo priliku da čujemo veliki broj izvođača koji su se zaista istinski potrudili da naprave spektakl. Što i jesmo zaslužili, jer podsjetimo se da je u toku prošle godine, usled pandemije koronavirusa, Eurovizija bila otkazana. I zbog toga sam ja danas pozvala u studio radio voditelja, Nataliju Milosavljević, sa kojom ću popričati malo na tu temu, s obzirom na to da si ti obišla 14 takmičenja. Ko bi rekao? Nisam toliko stara ovde, samo dobar dan. Da, lepo mi je ovde među mlađima. Lijepo, mnogo ti hvala. Bila sam, i evo sad, kada si pričala o Euroviziji, malo sam zastala zato što je prošla Eurovizija bila odložena u stvari, pa evo ove godine konačno će biti u Rotterdamu i definitivno će biti u Rotterdamu i ostalo je, zamisli, još 36 dana, baš sam sad gledala na zvaničnom sajtu Eurovision.tv, ostalo je još 36 dana do Grand finala, kako ga oni zovu, pošto će biti održano 18., 20. i 22. u Rotterdamu i mislim da je to najviše fair da se održi tamo gde je trebalo da se održi i negde je fair da Srbiju predstavlja Hurricane koji verovatno godinu dana ne spava, ono, tolikog opterećenja, ja predstavljamo Srbiju, pa su im rekli da, idete s jednom pesmom, pa na kraju sa drugom, pa mislim, to je stvarno za devojke, ja mislim, zasluži da uđe u finale bez ikakvog izbora, ali dobro, moramo to sve da prođe. Da, ali da li se zna, da li će ove godine takmičenje biti održano sa publikom ili bez? I bit će održano sa publikom, ali sa malim brojem onih koji će biti, verujem da će cene biti paprene za ulaz, pošto i jesu između 250-300 evra posle to sve padne na kraju pred samo finale, ali u svakom slučaju jesu, uvek su bile skupe karte za Euroviziju. To je stvarno jedan veliki događaj u životu svakoga ko voli da se stvarno na jedan lep način zabavi i ko ima para da se zabavi. To će biti u Rotterdamu, pošto su neke moje kolege, ja neću ići nažalost ove godine, ali neke moje kolege iz drugih zemalja, pošto su mi tamo odlazeći na te Eurovizije naravno združili samo tako. To su ona prijateljstva novinarska za sva vremena koje ti pretpostavljeno imaš. I to će stvarno biti jako, jako onako skupo, ekskluzivno i posebno. Eto, bit će nekih 3000 gledala. Mislim da su baš danas, to jest juče, zvanična komisija Eurovizije donela odluku da bude samo 3000 gledalaca, zapravo 3000 fanova. I naravno da će biti zelena soba, green room sa delegacijama i tako dalje, pored tih 3000. E sad bit će zanimljivo gledati kako 3000 ljudi u hali od 15.000, recimo, posetilaca treba da zabavi sve nas u Evropi koji ćemo gledati to. Definitivno istina da će ove godine biti sve drugačije. Da. Ali da li pamtiš neke momente sa tih prethodnih takmičenja? Koji su ti ostavili onako najveći utisak? Pa najveći, kad je Marija pobedila. Tad sam bila u Helsinkiju, u Finskoj i naravno moja prva Eurovizija, da kažem, sa te strane, kada sam gledala to ranije, onako, znaš, gledate sve sa TV-a, super vam je sve, bili smo klinci, igrali smo sa Eurovizije, ne znam, pa jedni budu Italija, drugi budu Francuska, tako dalje, neko bude naravno Srbija, odnosno ranije Jugoslavija, ali kada sam otišla prvi put na Euroviziju, to je bilo kada smo pratili Žeke Joksimovića sa pesmom Lane i za mene je stvarno Istanbul, odnosno Turska, bila dobar domaćin, kao što je i Finska kasnije, ali kad pobedite, sve vam je slatko, sve vam je super, tako da to pamtim. A kakav vam utisak ostavljaju naše sadašnje predstavnice? Hurricane. Da. To su izuzetno aktivne, lepe, mlade devojke koje imaju od mene sve pluseve da prođu i ja bih volela da pobede, ali ove godine je teža konkurencija nego prošle. Zašto sam ja voljela da one odu prošle godine? Zato što je nekako bilo mnogo lakše ući u finale, a sad imaju mnogo teži zadatak jer je mnogo dobrih pesama ove godine. Neverovatno, nekako su se svi poklopili. To svi kažu. I modernu, i baladu, i narodnu, i zabavnu. Bukvalno imate iz svih žanrova stvarno dobre pesme i stvarno će im biti teško da uđu u finale. Da li je to zato što su sada želele možda da budu in?
pa su snimile tako malo neku laganiju pesmu, jer je dosta velika suprotnost u odnosu na molitvu koja živi i dan danas, čini mi se. I da, ali sve pesme na Euroviziji koje su pobedile, bukvalno su sve, svi pobednici svih Eurovizija su bile nejedinstvene u tom trenutku na Euroviziji. Znači, kad vi izađete, kao što je, nije ništa bilo isto kao što je molitva te godine. 2004. ništa nije bilo isto kao Lane moje. Dobro, on nije pobedio, on je moralni pobednik, ali Ruslana je tad pobedila i tako dalje. Znači, potpuno se taj pobednik odvoji od svih ostalih. Naravno, sad je teško reći kad mi nismo videli nastupe, kad mi ne znamo kako će nastupati. Evo, sad sam baš pročitala pre nego sam došla ovdje da gostujem da će Hurricane imati potpuno drugačiji nastup od Spota, recimo. Da. Meni se Spot jako sviđa, na primjer. I Spot je na zvaničnom eurovizijskom sajtu Spot Srbije najgledaniji. Tako da je to, recimo, lepa informacija. I to sve je neki vetar u leđa da mi super prođemo. A sad problem je što... Problem. Što i Hrvatska ima dobru kompoziciju. Albina je jako dobra. Pa se plašim da će neke dvanestice otići u susjednu zemlju, ali nešto se ne... Mislim da ćemo mi ipak izboriti. Ajde da preslušamo San Marino sada da vidimo. E, može. Oni su isto jedni od favorita za ulazak u finale. Nisu baš za pobedu, ali ajde da kažem ulazak u finale. Da, čini se da neretko snimaju ovakve pesme za Euroviziju. Ali dobro, mislim da ih vadi to što su muško-ženski par. San Marino i uvijek je naravno dobro kada je muško-žensko u pitanju, kada su izvođači u pitanju, kada su taj par, ne znam, duet, pa čak i do pobede to može da odvede. Evo, vidjeli smo jednu potpuno modernu, modern spot, modernu pesmu sa tim primesama tradicionalnog, mi bi rekli narodnog možda. Možda je prejaka to reč, ali generalno mislim da su oni imaju sve što traži jedna Eurovizija. Gledate, zabavljate se i ono što je bitno za San Marino, zašto oni su, ja mislim, deveti ili deseti su na kladionicama, što je jako dobro sad. Zato što oni, nema ništa slično ovome i to je jako važno. Da pogodite nešto što... Dakle, mislite da je ovo pun pogodak? Pa mislim da je to dobro. Da, a najjače je to što sad i u kladionicama mogu da se klade na pesmu koja će da pobedi. Ej, nekada nisi mogao, nego si čekao subotu uveče da pogledaš sve. Međutim, pa ja mislim da ima sigurno jedno 20 godina unazad ili 10-15 sigurno. Kad su pesme još pre dva mjeseca se otkriju, pre finala i onda ti sad već možeš da napraviš hit od njih. Što dobro, nije loše ni to. Tačno je još simpatičnija zato što Barbara ima srpsko poreklo. Jeste, Barbara, mislim da to čak i nije pravo ime, ali se zove ovako estradno Barbara Pravi. Njen deda je došao iz Srbije, doselio se u Pariz, u Francusku i ona ističe to srpsko poreklo. Sad, da li je to čist marketing, vidjet ćemo koliko će kasnije bolje. Odmah kažem da je Francuska favorit za pobedu i tu nema sumlje. Možda će, sad je trenutno druga, Malta je samo tu, lome se koplje između Malte i Francuske za pobedu i mislim da vrlo lako može da pobedi. Ja čak mislim da će Srbija glasati za, da će dati 12 poena Francuskoj, baš zbog ovih srpskih porekla i to. To je zanimljivo. Ali evo da vidimo šta je u stvari njena najveća konkurencija. Dalje da vidimo kad si već pomenula Maltu, kako Malta izgleda. E, može. Potpuno drugačije. Evo, baš me zanima komentar za i styling, karakter i figuru. Za moj komentar je... Ovo je čista pobjeda, ali je mnogo rano sad pričati o tome, može svašta da se desi. Pritom je ona danas, Destiny pevačica, predstavnica Malte, rekla da ne očekuje pobjedu, da je njena zemlja jako mala i da ne očekuje da ljudi glasaju za nju. To može baš biti kontraefekat, odnosno reklama u pravi moment, zato što se, kažem, lome koplje između Francuskinje koju smo gledali maločas i između Malte. I sad je samo pitanje da će balada pobediti ili će pobediti Malta. Ne znam to sad šta da kažem jer je stvarno onako jedna i druga pesma je zanimljiva na svoj način. Jedna i druga pesma je drugačija od svih ostalih i stvarno imaju jedna i druga. Čekam u stvari da vidim kako će nastupati. Zanimljivo, šta ti se ovdje najviše dopalo? Ovdje mi se sve dopalo, ali ovo potpuno sad moj neki lični utisak. Moderna je pesma, moderan je spot, retro je dovoljno retro, koliko je inače sad moderno retro. Ima taj neki, pa čak možda i disco moment u nekom trenutku, znači sve. Ja mislim da Island je dovoljno zreo, svake godine su tu negde, hoće da pobede, neće da pobede i tu su, ali oni uvek dolaze sa tom nekom festivalskom energijom, nikad nisu opterećeni da će pobede i baš zato bi možda oni mogli da pobede.
Dakle, za sada samo Island. Tebi dopada. Za mene Island, ali mislim da će ili ovo dve pre... Pa ne znam, ja više preferiram Barbaru. A šta, ovdje može da bude zanimljivo to što peva na francuskom. I Švajcarska je poznata po tome što apsolutno može svako da se prijavi. Sad ti i ja možemo se prijaviti. Znači, oni čak ne traže ni državljanstvo da bude uslov. I otuda, i oni pevaju, setimo se samo da je Celine Dion nastupala za Švajcarsku i se 87. recimo pobedila na čistom onako svom jeziku, sve lepo otpevala i tako dalje, ali dobro. Hoćemo ti ja da probamo. Sljedeće godine. Zaprobamo sljedeće godine, ukoliko se naravno ova korona završi. Da pustimo loko loko. Da pustimo loko loko i da krenemo da izvodimo, ali fali nam još jedna. Ćemo da pozovemo Marinu. Možemo našu Marinu, uvek ona. Ona će da nas izvuči. Možemo da je pozovemo, da. Dobro, svakako smo istakli, evo, ko su neki od naših favorita. I evo moja koleginica i ja ovdje u studiju komentarišemo kako nas radi ista emocija kada čujemo Marinu pesmu posle koliko godina. E pa 2007. ona pobjeda. Više od 10 godina. 14 godina. Kad moram da sabiram, nemoj molim tajma na muziku, nemoj na sabiranje, ništa. Evo, ti si tamo prisustvovala. Jo, ja sam kad je pobedila i to je definitivno za mene. Sada od svih 14 na kojima sam bila i na kojima ću ići tek ovih Eurovizija, ne zaboravna. Zašto? Zato što ste naravno pobedili, zato što je Marija donela pobedu Srbiji, zato što je prvi put Srbija pobedila i zato što je stvarno molitva bila najbolja. I zato što je... Žao mi je nekad što ljudi ne pričaju o tome, jer sve drugo je kao nekako dođe u prvi plan. Zato što je Marija stvarno dobro otpevala. Baš je dobro otpevala. Nema reći uopšte o tome. Na kraju je bitno da dobro otpevaš, jer su svi drugi naši predstavnici u nekom trenutku nisu bili toliko sigurni kako je Marija razvalila, kažu. Pogotovo kada kaže molitva, jer mi znamo šta molitva znači, ali ne znaju ljudi u celom svetu, ne mogu možda na pravi način da je shvate, ali kada je počela da peva, mislim da je ipak odradila harizma, posao i pre toga imala je dobar marketing, imala je sve na svom mestu, to je bilo sve dovedeno do savršenstva. Ona je imala, ja mislim, prevedenu molitvu na 7 jezika ili 8 jezika, Graja, Mare, cela ta ekipa, Saša je bio menadžer, oni su svi napravili svoj posao bukvalno kako je trebalo. Svi smo radili, znači znalo se da će, mislim znalo se, pretpostavljalo se da će Srbija pobediti, ali do momenta dok ne pobedite, vama je sve, još uvek ste vi... Da, bilo ti je drago, ali opet su osjećanja bila pomešana jer opet nisi mogla da putuješ. A pa sljedeće godine onda putuješ 88-icom sa Banovog brda do Eurovizije, gdje je bila u stvari do Beogradske arene gdje je bila Eurovizija, pa ti malo kao krivo što ne ideš na neku drugu zemlju, ali naravno da to sve prođe. Evo i sad se naježim kad se sjetim toga. Ajde nam samo još malo opiši kako sve to izgleda iza scene prije nego što počne Eurovizija i taj spektakl. Predstavnici svake zemlje dolaze 2 do 3 nedelje rano da bi se uvežbalo sve do tančina. Svaka delegacija, koliko god ih ima, imate više od 40 ponekada, svaka delegacija zemlje učesnice ima svoje, da kažem, predstavnike, organizatore koji brinu o njima, ima svoj boks. Znači, vi dođete u arenu, vi imate kao mali stančić u toj areni, jer ste bukvalno tamo. U 3 su probe, mislim, u 12, u 3 i u 9 uveče, što znači šta, jedna vam je tonska proba, pa vam je posle konferencija, pa sve to tako rotira se, na primjer, ako je Srbija u 13 na rasporedu da je na sceni, u 13.30 je na rasporedu da je kod garderoberke, da li nešto sve štima, da li je lepo obučena, u 14. pres konferencije, to tako sve ide. I sve se to spremi u oči superfinala, da to apsolutno nema ni jednu svoju manu i zato se dobro zabavimo kad smo tamo. Žurke su super, to mogu da kažem odmah. Rekla mi je drugarica da to kažem odmah po meni žurke, koje su stvarno fantastične i fenomenalne i to je jedna zabava koja nema kraja. 2 nedelje smo mi tamo, mi pratimo Euroviziju i nama žao kad neko pobedi, jer znamo da se tad završava sve u stvari. Kako to pričaš, ja već sada počinjem da doživljavam iznova. To je stvarno veliki doživljaj. Prenela si Eurovizijsko večer ponovo sada na nas ovdje danas u studiju. I mnogo ti hvala zbog toga. Ja se nadam da ćeš ponovo doći da mi budeš gost, jer toliko toga nismo rekli, a sada nažalost nemamo ni vremena. Nema. Možemo kad se približi da pričamo o tome ko će pobediti. Sad je stvarno rano. I da se kladimo ti i ja, da vidimo ko će da časti. Nećemo sad samo džabe da se... Ali da se obučemo u neke srpske tradicionalne momente, da ipak navijamo za devojke, jer su devojke zaslužile. Zaslužile su sve. Tako je, moramo da im pružimo podršku puta 3. Može puta 3. Tako da, eto, obećala si. Hvala ti mnogo još jednom što si bila na gost.